Miloše, posle Radničkog Radnički. Da, baš tako. Mi smo najavili da si u onoj sezoni kada se Radnički vraćao bio prvi golman, ja sećam tvojih odbrana i neka moja procena je da si veliko pojačanje za Radnički Pirot. Pa jeste, branio sam u Superligi u Radničkom, posle toga je došla povreda, napravio sam pauzu, sada se vratio sam se, došao sam ovde da dam svoj maksimum, da pokušamo da uđemo u ligu, jer Radnički Pirot zaslužuje da bude u većem rangu i Pirot kao grad veliki, fudbalski grad, zaslužuje da bude u većem rangu. Šta je presudilo da odlučiš da dođeš u Pirot? Pa presudila je ta ambicija da se klub vrati u drugoj ligi i naravno da branim. Najbitnije su utakmice. I... Ti znaš većinu igrača, znaš Pirotski Radnički, pratio si, tu smo komšije. Da, igrao sam protiv njih i igrao sam s njima i u Nišu i u Sinđeliću kada smo bili. Znam dosta igrača odavde. Kako je tvoj utisak o kvalitetu, kako ste primili? Odlično, sve su to dobri momci, ekipa je dobra, atmosfera je odlična. Nadam se da će tako biti i u prvenstvu kada krenemo. Ako krenu pobjede, vidjet ćeš grad živi za Radničke, tako da nadam se da će ponovo kao nekada stadion biti pun. Daj Bože, ja bi to najviše volio. Zbog toga smo ovde i radimo. Upravo tako, srećno. Hvala vama.